Ono što je važno jeste da se dijalog nastavi. U ovom trenutku on izgleda kao da je zakočen, da je u blokadi, da Priština dobrim delom doprinosi tome. Ja sam uveren da ćemo mi danas, eventualno sutra, dobiti novi datum susreta u Briselu. I uopšte ne sumnjam u jednu stvar, a to je da će učiniti sve moguće stvari da izvrše pritisak na našeg predsednika, koji je i do sada bio izložen pritiscima, ali ovi pritisci, ono što sam uveren, će biti najžešće do sada.